Poštovani gledalci televizije Malo Medije, emisije Dve stolice, još jedno dobroveče, naravno, kao i obično, iz nekog novog, uvek drugačijeg ambijenta. Ovaj put je slika koju imate prilike da vidite u krupnom kadru, ja se nadam, potpuno adekvatna mesto na kome se nalazimo. Nalazimo se, naime, u kafani ili restoranu, kako se to već kaže, nije važno, kafani Gornjak ili kod koje, kako je ovo mesto inače popularnije. I to po izričitom zahtevu mog i vašeg večerašnjeg gosta. A moj vaš večerašnji gost je čovek koga mnogo toga vezuje za kafanu, ovaj ambijent i ambijente mnogih drugih petrovačkih kafana i ne samo petrovačkih, i dobar deo ove naše večerašnje priče bit će upravo vezan za kafane i neki kafanski život, kako je to bilo nekad, kako je to sada. Moj i vaš večerašnji gost je Zoran Jevremović, moj kum, inače, ja pa i to je jedno moje lično zadovoljstvo, znači, a verujem da ga mnogo veći broj vas, poštovani gledalci, poznaje po nadimku Kudra, je li tako, koga se tako ti ne stidiš, već se upravo suprotno ponosiš. Ja ti se zahvaljujem što si se odazvao u mom pozivu. I drago mi je što smo izabrali ovo mesto na moju inicijativu, jer doprinosi da ima malo manje treme nego što možda bi... Manje treme u kafani, ja nikad nemam treme. Svoj na svom, je li tako? Da, uvek. Zorane, priča o kafani je priča koja nema ni početak, ni kraj. Neko se možda stidi toga, ti se ne stidiš, nema razloga. Što za tebe uopšte predstavlja ovako kafana? Kako je to mesto? Kafana je za mene centar sveta, odmah da kažem. Tu se bavimo i politikom, i medicinom, i iskustvom na kraju. Tu smo i školu završili u kafani, u Košuti, bar ja. Evo sad, koje treba da doktoriram, verovatno, ili da magistriram, pitanje da li će koje da mi dozvoli to. Kafana je mesto gde sam se upoznao sa mnogim prijateljima, gde sam stvarno stekao prijatelja. Ja sam prijatelja stekao u detinjstvu, kroz igranje žmurki, tan-tan i šta znam kako se to zvali. Nemci partizani. Nemci partizani, da, kao Indijanci. Međutim, kafana je nešto drugo. Kafana, ja sam počeo rano da idem u kafanu. Ja sam počeo da idem u kafanu u drugom osnovnom. Ili prvom. Sad, kume, nemoj da me drži za reč. Ali bila jedna kafana gde je sad supermarket. I to moram, evo sad sam se setio toga. Nisam se malo pre setio kad smo se dogovarali o emisiji, ali sam setio. Otišli smo Kunić i ja, Noško Zet. I naručili smo dve flaše piva, moj tata će da plati. A tata mi u to vreme bio predsjednik opštine. I onda kao moj tata će da plati dva piva. To je bilo 61. godine. 61. druge, ta školska godina. I dobio sam od dede batinu, jer tata nije bio zove dede. To je moj prvi, da, vaspitne mere. A i otac sam, i otac volim pivo, pravda, ti kažem. Evo i sad je to. Mi sad ga pijem. Da nazdravimo pa da... Da nazdravimo i da nas treba. Rođen si sredinom 50-ih, ja sam rekao da ću tako da kažem tu u Petrovcu, a ti nastavi priču. Evo ovako, rođen sam za Srpsku Novu godinu 55. godine. Zbog toga sam imao mnogih problema dok je Tito bio živ i posle Tita malo. Proslavljajući rođendan. Proslavljajući rođendan. Koliko je bilo privođenja? Osam, imam evidenciju, osam privođenja je bilo. Jedan put me spaso Jonča. Rekao da će da me vodi kuće, da me ne vode u milicu. Oni mi kupe dva sendvića, dva piva, samo da sedim kod njih i posle me puste ujutru. Ništa tu nije bilo, neke kazne ili šta je znam. Poslije ti isti koji su me kažnjavali, oni su slavili. Prvi put, ja mislim, 84. su slavili Srpsku Novu godinu u Budžovani, kako bih ja rekao, kako je to naziv za ove ljude koji su bili sad na vlasti. Da su slavili u Košuti, ja sam samo u pogledu i zašto nisam hteo da stavim i rođendan. Zvali su me kući, društvo, ovo, ono, ja nisam hteo da stavim sa njima. Jer plaćao sam debelo 6 dana. Koji su neki prvi momenti kojih se sećaš? To je pretpostavljeno vezano za kraj 50-ih, početak 60-ih. Ovako, 60-ih godina, mislim, 61. sam pošao u školu. I to mi je ovako, moram da spomenem to, kume, evo iz kog razloga, moram da spomenem tu učiteljicu, jednu divnu osobu, Danić Milosavić, koja mi je ulila, valjda,
Ljubav prema knjizi prvo. Mislim da čitam, i dan danas čitam knjige, bez obzira što volim kafanu. Ima vremena i ima uvek, za knjigu uvek, ima za čitanje. Nije važno da li je beletristika, politička literatura, šta ja znam, u zadnje vreme politička, svi se, nekako svi smo političari. I tako sam zavolao školu. Bez obzira što su mi bili, otac mi bio intelektualac visoki, ekonomista bio, Kersti Kokstine, direktor banke, direktor Matske rudnike, šta znam. Tako sam bio dete imućnih u to vreme, mada i pre rata su moji bili imućni, to je velika trgovačka porodica bila, pradeda, deda. Tako i radikalska. I radikalska, da. Radikalska. To je bitno za neki nastavak. Da, bitno, da, za nastavak priče. I tako da sam s te strane, zavolao sam. Ja nikad nisam pročitao, verovali ili ne, možda moje društvo, ali nikad nisam pročitao crtani roman do vojske. Nijedan crtani roman. Ja nisam smeo da kupujem neka Panorama, izlazila u to vreme. Politikin zabavnik, da, redovno. I Politiku sam čitao. Jer da je kupovao i otac i što znam i tako, da sam i plus knjige. Ja sam bio učlanjen 63. godine, danas se učlanio u biblioteku prvi put i bila jedna divna, ona je bila učiteljica, mislim da je Ljubica se zvala, tetka Ljubica, ona mi je preporučila knjigu Poslednji Mohikanac. Onda sam zavolao, posle sam zavolao Jack Londona, ali o tom potom, Jack Londona i dan danas čitam s vremena na vreme, tako. Ne Kralj alkohol, mnogi si da mislim, mada i to, jer je najkraća knjiga, to svi vole, ali tako, netko. To je... Kako je sem knjiga? Kako su takvi ti danje detinjstva? Koje su igre? Pomenuli smo ono tako... Bio je tan... Koje ti društvo bilo? Evo, društvo, ako tan, tan. Moj kum Nole, Noško, Vojinović, on je stalo kod Popobrane. To je pršo Đorđe Taspa, njegov otac. Pokojni on, Nevenkin deda, u stvari. Imao je veliko dvorište i tu smo sigrali Milan Popović Guca. Ja njega da spomenem, on sad živi u Beogradu, prodao je sve, prodao je istoriju, to mi je krivo, ali to je opet neka druga priča. Mi smo sigrali tamo. Ili smo se tan-tan žmurke, pravili smo privelje, tako zvane, kad to dođe vrijeme, kad se preskače preko vatri, šta znam. Igrali smo liškinje, barjarkinje sa devojčicama, pa tako. Evo kad reče, ovo ja imam jednu sličicu, ovo je, rekao si, prva tvoja fotografija. Da, to je moja prva fotografija. Darko može da je ovaj... To je slikano kod pokojne tetke Zdenke. Ona je preko puta kafane Lovac imala svoju radnju. Ona, ja mislim da je živjela, posle toga je napustila Petrovac, otišao u Rijeku da žive. I o njoj stvarno nisam čuo, žao me što nisam čuo. Ona je sa Čikavasom, poznat je Čikavasa Trba u Petrovcu i Čikamira Grba Mankisov Ćale, da su oni pravili, oni su terali bioskop, kako smo mi zvali kao deca. Ta tetka Zdenka je bila divan fotograf. I to je moja prva fotografija. Ja ne znam sad koliko sam imao tu i tako, ali... 2-3 godine otprilike. Da. Tad još nisam voleo pivo, a mislim da jesam u stvari. Da sam pio volio od malo. Evo, pomenuli smo bioskop. Radio je bioskop, znači... Bioskop je radio i bioskop nam je bila jedina neka... Bile su predstave ovako od 5 do 7 ili 7 do 9. Jer mi smo mogli imati od 5 do 7, 7 do 9, kako u 9 sati smo morali da budem kući pre 9 i šta znam. Korzo, na primjer, to. I Čika Mira, to smo pravili smo stvarno spektakl u bioskopu, da kažem spektakl, na Mankisu u kartu smo ulazili džabe sa fišekom kao partiju papira, kao svi nas puštali, to je bilo neko društvo. Moram da spomenem to kume Rada Poša, pokojna, nažalost, umrla je u Zagrebu, udata je tamo bila i negdje, šta znam, to je Vešović tetka. Malog Vršovića, stvari ne malog, 2 metra ima. Tu je bio Mankis, tu je bio Maca Glavonja, tu je bio Nosko, tu je bio Vladan Rima, tu je bio Galivo, tu sam bio ja, evo. I tako da ne nabram, ili Vojac. Koji su filmi? Sećaš šta se gledalo to? Koji su? Mi smo najviše volili da gledamo Vinetu. Vinetu, on šete. I onda navijanje, kao klinci. Da, to je bilo ovako... Ovo, posle sam ja...
Pa kaj, a bioskop to karta više, Slobodan što prodavao novine nekad, Slobe, on je kupao karte i pamtio. Zbog njega je uveden da može samo, to je pisalo, na šalteru da samo 10 karata maksimalno može čovjek da kupi. Zato što je on kupio 50 karata, u stvari kupio za mene, za tebe, za Janka, Branka, znaš. A ovaj je kupovao karte za pola sala. I onda smo zbog njega limit napravili da može samo 10 karata se kupiti. Da. I onda Slobe samo, a on je imao toga dinara aluminijumski u to vreme, šta ja znam, tako. Jako ovako inače, šta je još Mlava, Letnje vreme, to je bilo... Evo vidiš sad za Mlavu. Za Mlavu me vežu i dana raspala Bogu, živim na Mlavi i živili smo i za Mlavu i na Mlavi. Svaka ulica koja izlazi na Mlavu je bila plaža. Prođeš kroz tu ulicu i tu se kupa. Gigino sokače, Ivankićevo sokače, Mohino sokače, Koceljka, ta moja plaža, moj ulicu Milana Visića, prođemo na plažu, to se zvala kod Panja, ovamo kod Dafine, Boži Gavri, majka se zvala Dafine, tu smo zvali, to je bila lepa plaža. I Lukin Vir je bio izvanredna plaža, međutim nama deci, mislim moji roditelji na kraju, da pogotovo da je bio zakon za mene, koji me nikad nisam smeli na Lukin Vir. E, kad je bilo takmičenje u nekom brzom plivanju, uskokujem, ja sam brzo plivao, naučio sam rano da plivam, možda pre škole, ne pamtim kad sam naučio. Onda je Mankić, znam da je Mankić osvojio prvo mesto, ja sam osvojio drugo. Mankić je dobio Borave patike, ja sam plakao. Zato što je on živao blizu Lukinog Vira, mislim, njegova kuća je izlazila na Lukin Vir, mislim, sokak, kako bi rekao, s nove kadre mi je on pravo tamo. I to je tako. To djetinjstvo za Mlavu. Evo, ovo već nije djetinjstvo, ali ja imam neke fotografije dok ti pričaš, ja ću da to Darko ovako... E, to su ovako, evo sada ja mogu da opišem, ovo je Ružić. E, sad ne znam, radi u pošti. Vika mu je brat, ali ne znam kako njemu ima. Čika Brankovština, zna, prepoznat će se on vjerovatno. Ovo sam ja, ovo je Goran Ljubomirović. I to je bilo pred moju vojsku, negde 77. godine snimljeno. Ali sredinom septembra, na Dobroševem Viru, to je prva visoka obala. Mi smo imali tri visoke, prva, druga, treća i Vojnička plaža između druge i treće. I to su mnogo lepe plaže. Evo sad, ovdje će možda da se prepozne neki, ovo je dečko iz Malog Lavala, zovu ga Žao. Ovo je mali Punđija, kad je bio mali, sad nije. Punđija je već svoj čovjek. Ovdje je Zoran Drče, ja mislim da ga vidim, ako mogu da ga... Ne mogu ja sada, Punđija, Ružić, ja, eto tako, to je neka, mislim, volimo i dan danas, mi pretročeni volimo Mlavu i živimo za Mlavu. Tekli neki dani, školski dani, kako ovo je još neka uspomena zanimljiva, možda i škole, gimnazija, ono, posle dolazi ovo? Posle dolazi 69. godine, upisao se u gimnaziju, tu je bio, još je bio pokojni Duja, ali samo mesec dana, direktor škole, znači izvanredan direktor i profesor istorije, dobar Ćale tu prijatelj, na kraju školski su drugari, živjeli zajedno u porodici, šta znam. To je čovjek, posle njega dolazi Vuk Abramović i kao profesor moj i šta znam. Mi smo polagali prijemni, onda smo svi primljeni na tom prijemu, kao, nije bilo ono. Imalo mesto, u stvari, 120 nas i tako. Taj pokojni Duja je otišao za Beograd te godine, u maju ili junu, kad smo mi polagali prijemni. Polazimo u gimnaziju 69. godine, otac mi je već teško bolestan, umire 19. septembra, Duja umire na nedelju dana odmah posle. Tako da, šta znam, tako, ta dva čoveka sam stvarno voleo. Posto dolazi Voja Brana iza direktora gimnazije, isto za mene divan čovjek, divan direktor, divan profesor. I ta gimnazijska generacija, mislim, evo sad slavimo ove godine, 30 godina maturu, mislim da su to predivni ljudi. Ja mislim da 50% ljudi je završilo fakultet. Mislim da je 50%, neki žive u Švajcarskoj, neki u Kanadi. Svu smo po svetu, ali dolazi. Jedan primjer samo,
moj drug školski Buba Janković, on iz Kanade je došao na 21. maturu. Sjel u avion i došao. Mislim, to je, znači, koliko se volimo, koliko se cenimo, poštujemo i dan danas, bez obzira koliko je to godina, evo 30 godina, već mi najavljuju sa Malte, da im pošaljem poziv, imam školskog druga na Malti, koji je elektroinženjer, to je Zvonko Trajlović, sestra mu radi u katastru NADA, i ona mi je rekla juče baš, kaže, kad bude ovo, kaže, obavezno da javim, da dala mi broj telefona, da dala mi adresu, radi za neku englesku firmu i tako. Hoće ja dođi na maturu, koliko se volim. Evo, ja profesora Mišu prepoznajem i... To je profesor Emilo Kostić, moj razredni, a pre... Emilo je ovo. Emilo je ovo, to je Emilo Kostić. E, ovaj čovjek ovdje, mislim da će Darko to moći da... To je Žarko Filipović, on je brat od Zorana Filipovića, trenera Zvezde. On je išao s nama 2-3 godine u gimnaziju i stanovi kod mene. Žarko Crnogora smo ga zvali Đetić i kako. Ova ovdje... On je sad, pričao si mi nešto... On je sad kod Đukanovića, on je kao producent na TV Podgorici. A inače radi marketing za izbore kad je bi i radio me dva boda. Za DPS. A ovo je Branka Tribuna, redko ko će ovi đaci sad u gimnaziji, redko, ne verujem da mogu da je prepoznaju, ona predaje istoriju umetnosti, završila na Sorboni. I to je ona. Ovo je devojka jedna, odnosno žena, verovatno ako može i baba, Đuri Slavica iz Ranovca, ona živi u Smedru. Ovo sam ja, ovo je Emilo, sad to je Cvetojevićka, sad ne vidim... Nije ni važno to. Nešto smo priskočili vezano za dane djetinjstva, onda počeli smo mlavi, pa ovo je... A nešto što je isto jako bitno za neki tvoj kasniji život je neki prvi izlet i Gornjak, Tre, da li je bio malo Vaule, gde se to odlazilo? Ja sam se učlanio iz Ljačkog granice koja je veoma popularna u Petrovcu. To znaju svi. Ja mislim da je retko koje djete. Petrovačko, ali Petrovačko, da nije bilo uklanjeno odrediti jače. Ono vreme Heroj Tito, što je bilo veoma drago, nema to što da krijemo. Sad se zovem odred Mava, ja i dalje pripadam, zamislim Starešine Brđana, tamo. I žao mi je, ovom prilikom mora da se izvinim, što nisam mogao da budem na skupštini, jer sam imao 39 temperaturi, nisam mogao. A ovaj, to je jedna naj, za mene, najpleminitija, najdivnija organizacija iz Ljačkoj nezvore. I voleo bi, apelujem i na roditelje, i nas u, i tu djecu da su članovali iz Ljačkoj. Kako je razlika biti izviđač danas, 2003. i tamo recimo 63. Velika, evo naprimjer ovako, 63. ja sam sučanio 62. godine. Ja kajem treba već da idemo u penziju, kad bi davali penziju, bi bio penziju. Kad smo svi učili, mi smo spavali na slamaricama, bedno, neko da kažem bedno u to vreme, ali mi smo se radovali kad dobijemo marmeladu na krvno pače hleba, to je bilo za nas nešto. E sad, ova deca su drugačija, to su kompjuteri, to su mobilni telefoni, to se zovu roditelji, to su već deca mas. A ja sam se školovao kao izviđač, da kajem školovao, pored Ljape, pored Gorana Face, pored tih starih, Ajduka što ja kažem, oni su me vaspitali na neki način. Nisu me vaspitali baš za pivo, ali i tu su donekle krivi, ne svi, ali mnogi Vladan Peja na tim. To su sve divni ljudi, divni izviđači i ta organizacija, mislim, ne bi trebala to, kao 51 godina već trebala, mislim da je to najgore organizacija za mlade, trenutno u Petrovcu. Ja ne znam da li postoji smet. Koje su lokacije bile gde ste išli ovde u našem kraju, da ljudi mogu da znaju? Mi smo najviše, ja, moji prethodnici, znači to je samo 10. godina, oni su išli u Gornjak. I to je tamo gde izvini taj vladar kao za bubrenu muziku, što ne verujem, da to može u Kretnjaškoj vodi da bude za bubrenu, to nema šanse. I tamo su oni vatnuli i vodili su me kao klinca, još nisam išao u školu, 59. su me vodili ili 60. da obiđem onu šiku tamo, pa smo išli u uvozom Čira, divno nešto. I ovaj, i posle su me zaludili Ljapa, Gorano, tu iz komšiluka, iz tog Guca, bio već stariji od mene i šta znam, i zavolim izvijače. Zvali me na sastanak, ovamo, na ovo,
Ja se recimo, evo sad sam se setio jednog obilja paljenja logorske vatre. Ali ja baš sam ono bio klinac kad se to radilo, preko puta... Ovo je tržni centar, preko puta Zelene pijace. Da. Kojim to povodom? Kad je to bilo? Nešto u jesen? To je 8. oktobra, na dan oslobođenja Petrovca. Sad, kako se političari menjaju, ili politike, ili šta znam, oni menjaju i datum. Menjaju se, da, to postoji neki septembar, tamo 23. ja mislim, i šta znam. Sad sam dođe istoriju, pa nisam mnogo proučavao naš kraj, bar zato što svi lažemo, u stvari. Onaj Bujice na Mlavi, ja mislim da nisu baš toliko. Da. To je znači bilo to? To je bilo to i to je mnogo dobro i evo gledam sada isto. Izjaško je nacizma nego radi i drago mi zbog toga. Mi smo 95. ponovo u stvari obnovili ovdje. A baš, kod koje, moram ovo da kažem, koje kad je držao pizzeriju, sedeli smo nečeg koje i ja. Sedeli smo kod njega na terasu. I sad, ne smemo da damo više heroj Tito, hvala Bogu, kao, ne može da se zove odred, pa onda kako će da damo. Onda su nam sugerisali sad dječas Jugoslavije da mora da damo neki geografski pojem. Ja sam samo pokazao ovako na, pa evo da, pokazao mi tako se zove odredima. Nekaj da sam ja ku, ali to je bilo dogovor između mene koji neće potpiliti tako, ne dogovor, evo sam se tako podnošao. I ja sam se jedna divna organizacija, imaš dvoje dece kume, učlani ih, neće da ime. Dobro, Bože zdravlje. Vreme ide dalje, dolaze i neki studentski dani koji su, kad si ti u pitanju, jako zanimljivi. A to i geografski pojam mi je bio ovako asocijacija. Pa da krenemo i tu priču malo. Sljedeći ja završavam gimnaziju uspešno u junu. Mislim, ko završio maturu u junu, to je šef. Završi me nekako tako. I zinat mom profesoru Milivoju, jer kod njega sam uzao maturski rad. I pitao me, šta ću da studiraš, ja kažem, kad sam sve završio ispitivanje kod njega i tako, tam sebe na Europu se imao za maturski rad, ja kažem, plaću da ću upisam geografiju, šta će ti to, bravo, i onda odim po upisnu stvarno geografiju, tu sam bio sedmi rang listi, sećam se, a ja tražim sebi ispod crte, moj kule, plaću matematike, da ću mi sad u školi, on kaže, evo si gore, gdje sam gore, ja kažem, ja primim ja. Odim ja, pišu tam dobri indeks, odim u studentski grad da živim, nema kule, izgubio godinu, nema da ja spava i kod mene u kraju godine, danas smo spali zajedno u kraju, bili smo cimeri, po 20 dana se mi viđemo, a spavamo u istom kraju. On spava, on noću uči, ja noću skinja, sve smo tako obrnuli neki red, i nisam vidio po prvi put, na onom gradu u decembru, da vidim kako da te rekao, tu ti je zgrada, rekao, nisi srušao odlično. I tu sam proveo nekih dve godine, onda ljubav primjer... Povremeni mogli biti u obilasti. Da, pokolim kapanama. I tu je bio Kolarac, pa Momo Kapor, sve sam se dolazio u Kolarac, stalno u kafanu, pa neko podrumče, Pući ka Ljubinoj bilo, i tu sam uglavnom bio. I gdje ću poslije toga, hajde upišem na istoriju. Prijemni ispit polovim, ja 13. na listu, rekao bak su, rekao nikad neću završiti. I onda se zainatim, jer pokojna majka kaže, ajde, moraš da, ćeš da daš godinu da ideš u vojsku, ja onda imam skemance ispite. I tako, upišem drugu, ja onda to išto nekako, upišem treću, i onda odem u vojsku. Ali ti studentski dani, ja sam stvarno na Slavi, u Svetozara Markovića, blizu kafane Manjež. To je kafana koja me posjećala na stari centar, pre hotela, znači. Stara kafana, jedna divna kafana. I poznata. I poznata, centar, kako je to. Evo i sad penzioneri dolaze. I tu smo u tome, jer tu sam jedan divna uspio, neče to Bora Konovar, to moram isto njega. Ne da spomenem, nego ko zna da li je živ. Ali tu je bio Nosko, pa dođe Viola u postu, pa dođe moj kum Vladamir, ima ga sedi ovamo, ne čuje ništa. Dođe u posetu kod mene i dolazi pokojni Stojko Đigumac, Bubuleja i Svetlana Bojković. Dolazi jedu neke pogačice, ja i Nole, gladni studenti. I u kraju
zadeo mi je neke pogašice, ono mi tu napadne i tako. S tim glumcima sam se sve kod mene družio. Čika Bora Konobar na primjer, vidi da nemam, ja donosim i pivo, zna da nemam pare. Kaže, kad tu imaš apanažu, ja kažem prvom, do petog, ono piše, pljaskavica, ovo. Mislim, ti studentski dani i gde sam ja u stvari ovaj kiks, ne sam kiksno što sam gledao Petlića, ja sam u Lošera, ja umijem iš od Petlića do prvog pijena. S pokojnim Kajganić sam gledao ovaj drug, dva manom i tako. Hranjska, nemam pare kao što sam student. Nekad para, nekad i hrana, i šta imam u menzi i tako, mislim, to su mi i divina. Evo tu ima jedna slika, ja mislim, sa mojim, oni sam prošao na fakultetu, naći ćemo valjda posle. Sada je prošao na fakultetu i kaže da sam bio kao kapacitet, i ja... Znaš što završava Kumeva fakultet? Upolno, ima izreka javlja. To ima izreka, ona da ne kažemo sad koja, to je to. Znači tako. Kume, predložimo ovde, evo slušamo legende, ja predlažem da napravimo jednu malu pauzu, pa da nastavimo onda dalje. Uz legende. Dakle, pa ćemo legendama. Pa, sledi nastavak. Poštovani gledalci, u još jednoj prilici da vam poželimo i po drugi put dobroveče i dobrodošlicu. Ako se možda u ovim trenucima uključujete u emisiju Dve stolice, onda da kažemo da smo znači u ambijentu kafane Gornjak, od koje smo ovde, a naš gost je kudra, je tako, legenda Petrovački, kafana Bojemštine, odred izviđača, maršal Tito, čuli smo pa mlava i tako dalje. Čovjek kog u svakom slučaju ogroman deo vas svakako poznaje, lično ili bar izviđenja zasigurno. I pričamo neku priču o našem gradu, o tvom životu i tako da ostali smo malo kod Beograda, odmorili smo uz legende, pa tu kad smo kod legende, ajde da ispričamo i tu priču o tvom imenjaku, Dašiću, da ste bili jako bliski. Pa, Zoran Dašić i ja smo nekako nosili naočare kao mali. To je priča. Inače, on je Petrovčan, majka mu je Petrovčan, kao otac Crnogorac iz Crne reke, tamo odatle li je. I dolaze on 67-68. godine, otprilike, možda i 69. dolaze on tu na raspust i nosi neke magnete, nosi, hoće da pravi električnu gitaru, tad Beatles i ne znam ovo, ono. A tu je Milan Ljubomirović, državstvarsku radnju, gde je on stano preko te vatrakosnog doma, ova kuća što se sad pola srušena, pola tetka mu je ova, tetka Vino, žena. I kaže on, ajde da napravimo jednu gitaru, kako bre gitaru, električnu, ajde. Mi odemo kod Milana, ono, izdelje dasku i mi smo je farbali. Prvu gitaru smo farbali crveno, normalno, u to vreme. To je i lepa boja na kraju. I onda smo farbali tu i on stavio te magnete, kad je on to krenuo da delje s tom gitarom, tad je imao bas gitaru. To sećam, četiri žice, zbog toga znam da je bas gitara, ne razumijem se baš mnogo muzika. I posle čujem ja prvi sastav Divlje čorbe, on solo gitara i ritam, ja mi već jedan prvi, znači prvi sastav Divlje čorbe, Zoran Dašić, sve tu Nole i ja smo ga zvali, Nosko i ja smo ga najbolje znali, Nole i ja, i tu smo rasli, na kraju svako leto je dolazio, šta ja znam ovo ono, i mi smo se dugo godina videli. Jednom prilikom sam ja u Smederu, neću da kažem sad zbog čega sam bio u Smederu, vas to je legende, pa sam ja išao. I onda mi Nole rekao zašto, kad sam već išao na koncert, i ja se javim njemu. I kažem onom portiru tamo koji će po kartu stavio u Domu kulture u Smederu, kada mi ide kaže tamo Kudra ga traži. I on izašao tu, daje odmah vodka, ovo ono i tu i posle sam ih ja doveo u Petrovac. Tu smo neku kombinaciju pravili, Dragović i ja, i tako ih ja dovedem. U stvari ja sam s njim kontaktirao, preko tog Nikše menadžera to trebalo da ide nekog i šta znam, i onda tako ih ja dovedem u Petrovac. I obećali su da će da dođu 23. februara, mislim tad, kad su bili pre dve godine, koliko to već ima. Još su tu tražili Gavrila da vide, mislim on da vidi, šta znam. I
Legenda sam zvoleo, nisam znao da je Zoran Gar, nisam ga prepoznao jer znam da je kao mali nosio neke naočare okrugle. Ono Rulerego, Mamada, Atos, na Federe tamo pa mu vezivali. Kao sa dečka. I ovaj, stvarno smo se družili i muzički je veoma potkovan dečko i tako, lepe tekstove piše. Na kraju tužene, sav. Na majka mu je sad u Rakovici, u manastiru, ovdje smo umro, brat mu je saobraćajni inženjer i voli Petrovac, ali nema gdje reći. Jel' tako, pravimo tu uvijek neke dogovore kad pričamo, preko telefona, doći će, ode do manastira, u tonice, do vidje, srati je, vidimo se na par minuta i to je to. Ali divan je i drugi prijatelj, znači radi kao urednik na toj politici, rado bi bio gost u TV Mlave na kraju, samo treba ga pozvati. Da, ima da. Odrasila, eta. Mislim, baš daći tu dve stolice da bude mnogo, ali treba ga pozvati. Ima šta da kaže. O Petrovcu možda je ovako, kao što ja pričam sad malo iz te neke naše, kažem, bojemštine. Za mene, kad smo rekli oko bojemštine i tako kafani, za mene najveći živi bojem, koga sam ja upoznao, koga više nema među nama, i žao mi je, to je bio nostalgiji Dragiša Biličko. Biličko je stvarno legenda. Mislim, ja, kume, ja mislim da ga znaš, mislim, možda ne znaš lično, ali ovako, to je stvarno živi boj. To je čovjek koji je mogao sa detetom od 3 godine i sa čovjekom od 103 godine. Znači, sve generacije su ga volele i ovo i kad je na stradu, tako, znači, slučajem što ja znam, žao mi je bilo mnogo za njega i sad kad se setim i rekao sam da ću da ga spomenu u emisiji, baš zbog toga jer niko se ne seti njega. On je zadnji Petrovački grad. Mi smo svi neki način, imamo mi neke situirane situacije, mislim, koliko toliko snalazimo se u životu, on je nešto neprevaziđeno i kao čovjek i kao bojemština. Imao je svoju priču, možda jaču nego ja sigurno, i mnogo znao Petrovcu, mnogo slika ostavio iza sebe, tih fotografija na kraju. I to treba, da dođemo baš do tih fotografija, neko je misle eventualno da pravi. Nećemo o kafanama još pričati i to od prilike može da bude i neka završnica emisije. A ovako imamo još nekih fotografija, evo upravo smo dobili jednu fotografiju od... Da, od mog kuma Ladice Mirime. Pa da prokomentarišemo, to je neki, znači još školskih dana, doček neke nove godine, ovako. 72. na 3. Tad sam bio maturant. I to su, vjerojatno će se prepoznati u Gavrilo, Vlada Mirima, Nosko, ja. Ovo je dečko iz porodice, njega ne znate sigurno. Rade režiser, Rade Moskovulić, tu je. Koji je samo jednom popio u životu i više nije smeo jer smo ga toliko opili da i sad ne pije siroma, šta da mu radi. Tu mu je greška, treba da popije ponekad. Kako je, malo u onom prvi deo priče smo završili tamo negdje u Beogradu, u kafana Manješ, koja je ličila na Petrovački centar, kako je ovdje bila situacija tada po povratku, recimo, kafića još mi od korova, tako? Prvi kafić je otvoren u novembru 89. To je otvorio Nišlja i Janačko, Palma. Tad sam ja bio u gipsu, ali me vozili da vidim i to čude. Ja sam bio po kafićima, po Bosni, po Beogradu, u kolama nama. Mi smo imali svoj kutak, to je bila Košuta. I Košuta je centar sveta bio za Petrovčane. Nedeljom pre podne smo imali naš matine, tako smo ga zvali. Znači, svako jutro pre podne. Znači, tad odovi deca sa sela, odovi radnici, ne znam ja šta, ali Petrovčani su nedeljom se skupili. I to je počelo kad je Rade Moravac bio upravnik Košuta. Mi smo tad započeli da je Rade Moravac nama pečurkice, ne znam, neke specijale, ne znam, moča. I mi dođemo. I sad prvi čovjek koji dođe. A ja sam gledao uvek rano, ustanemo Viola i ja. Prvi ustanemo i dođemo u Košutan da platimo. Prvi koji dođe, on plaća jedno piće. Drugi kad dođe, on plaća dva, treći, tri. I mi kanđori uvek siroma najdolje, što ja mu radim kasno, ustanemo, dođu u jedan, u dva. 17 nas idemo za jednim stolom.
17 pića mora da plati. Onda tu radimo različite piće i što... Poslije došli Ljubiša iz Njimarka, kao šef, ni tloš, ni to ono, mislim, trpeli smo što smo trpeli, ali u Košuti smo stvarno bili moje društvo. I uopšte Petrovačko društvo, baš Petrovačani, reklom i poreklom, što ja kažem, mnogo smo, Košuta nam je valjda, ja sam dobivao razlice na koji, samo kaže Kudrav, Košuta, ne treba mi adresa na koji tu me čekaju, posle posla radio sam u domu i sve. I tu su mi donosili razlice i tako, mislim, veoma interesantno. Mi smo pominjali do sada, evo, pominjali smo Centralni i Košutu, njih ima i danas, ali jednog znamenitog Petrovačkog mesta više nema. A to je Kasina, tako? Kasina je bila, interesantno, kad sam ja bio student i tu su bili neki boksovi. I tu su Cigani legende, bas legende. Mislim, oni su mi uzeli tri kuće, ali ne znali. Floridu su mi, njima sam dao, ali neka im je i uvijek, evo i sad im je na slavu bile. Kasina je bila nešto, a to mora da ispričam, to je malo fazon žešći cvikla. Prvi maj nije dosadno valjda, a mislim da neće ni gledati, ono bude dosadno, baš kad je cvikla u pitanju, cvikla je genije za kafanu, mislim, da isprovocira. I dolazimo mi 1. maj, Kela je bio upravnik, tako mu je nadio, on je bio mator, čovjek pred penziju, on upravnik Kasine. I sad mi svi tu i cvikla normalno pravi spektakle neke tako s muzikom, ne znam, ovo ono, provocirao ono, daje se fajron, tu 10 sati uveče nema šanse da nam da fajron, puna Kasina. I cvikla kaže, ja moram da, kaže, šefe, kaže, zamisli, kaže, da ti imaš ispred sebe DR, kaže, pa doktor, doktor Kela, pa te svi zovu DR Kela, mislim, možda prođe. I tako, mislim, to je neki ovaj interesantan sa ciklom i on je kafanski taj život, kume, mnogo sam proveo te s tim pijandurama, kažem pijandurama uslovno sve, jer mi volimo da popijemo svi. I evo, Kasina, kad ti je spomenuo, tu smo pravili neke svadbe, neke dočeke nove godine, imam divnih uspomena iz te kafane. To je još od kafana potreba, pominjali smo sad u pauzi i kafanu Avala. Avala je kafana, to je Milano, Miško, sad Milan drži, ali držujem. Miško, pa tvoj tata se venčao tamo, moram to da spomenem. Tamo sam kumovo, Dina, to je Miško pokojni, mislim da je prvi roštilj majstor u ovom kraju. Oni hvale čokoli u kuću, mislim da je Miško ipak prvi. To je divna kafana Avala. Diva su kafane, rekli smo Kasina, Košuta, Central i Lovac od uvek, Batićina Evropa, kad je bio Lovašarište tamo, to je isto Klaker, Unina. Mislim, to su, ovo, mada su, Košuta je meni kao mladom. Tačno, ovdje je centrala jedna, ako se ne vada fotografija. Evo i centrala, jest. Ako može, Dare, malo da je, i da prokomentarišemo koja je ovdje ekipa, koje je ovo društvo, koja godina eventualno ako? To je godina 76. ili 7. Već sam bio student, ovdje je Cviten. Evo ga Kiseli, onda kad je gostao kod tebe u emisiji, onda je bio nekako razbarušen, tad je bio fini dečko. Kad je radi u opštini, ja mislim. Ovo sam ja, ovo je Zaja Ružić, ovo je jedan dečko iz porodice moje školske, ovo je Gala Puhač. A ovo je u pozadini jedan buc, on je sad u Kanadi, on je Beograđanin, ali voleo više Petrovac nego Feda, jer Mika Grof smo ga zvali. Jer je njegovo, tamo gdje je stadion, ne znam, to je sve njegovo bilo. I ona osnovna škola i šta znam. Ali on je napustio Petrovac. Ne silom prilika, ali tako. Evo još jedna zanimljiva fotografija, da odmah prokomentariš. Odmah. Društvo je poznato. To je Mitrovdan kod Mikana Nađorija. To je Mitrovdan. To je ovo godine, možda to znaš. Pa, to je, samo moram ja da pogledam, evo ovako.
nazivam. Pa to je već 86-7 otprilike. 86-7, to kod Mika Nađorija, on mi je rođak na neki način, ali smo i divan drugi, i divan prijatelj i tako. Ja sam se mislio da onda snimamo emisiju u Gornjaku ili kod Mika, a tamo mi je nekako mnogo veliki Stefano rode ovako. Atmosferica, neće da mi zamerimo i Mika. Evo još jedna, ovo je već pretpostavljam neki novi datum, mada to je u boji, zato što je u boji fotografija. Nije, u boji je fotografija, to je snimljeno ispred Košute, 70, ispred, ja mislim da je peta godina. I tu je ekipa, ja kažem svi košarkaši se mene, kao košarkaši, Nosko, pa moj Buradov iz Kragovice, tu pa Cuka, pa Suda, pa ja, pa Vlada Merima sa kosom, moj komitar. I to smo ovako s neke pijanke, to je 29. novembar, to pamtim, kad smo svi slikali i tako, a svi vetrovke, to je bilo, svi smo bili uniformisani s tim vetrovkama italijanskim, mislim da. Evo, baš svi, ja mislim da redko da ima neko, sem valjda Sude, on ja mislim da je u mantiju. Znači, svi smo imali vezu, to je bilo Mudi, te italijanske ovaj, i tako. Evo ti si se pomenuo 29. novembara, ja ne mogu nekako da, mada u emisiji Dve stolice nekako izbegavam, te da kažemo političke teme, ali nekako ne može da se zaobiđe. Bar kada si ti u pitanju, jer si ovaj zaista u mnogim stvarima bio neka preteča. I onako, poprilično hrabro, to znaju ljudi malo stariji, znaju šta je značilo recimo otpevati četničku pesmu, eto, upravo tih sredinom 70-ih godina. Pa, prvo je ovaj... Kako je to izgledalo? Ajde, ne bi rekli. Moj otac je bio jedini u porodici u Savezu komunista, mislim, i komunistička partija u stvari nije bio sad. Umro 79. ali moja majka je bila za kralju Tadžbinu, tako nekako nosila krst ispod, da niko ni moj otac ga nije znao. I mi smo tako slavili tu srpske nove godine, tu što smo pričali malo čas. No i onda smo kod Vlade Merime napravili tu preko puta Gornjaka, pre nego što je bio kafić Sedmica, to je on stanovo, majka mu bila u Parizu, mi napravimo tu žurku, jedno dovedemo cigan iz Košute, izvučemo, posle Fajran to je, onda ajde sad, neka četnička pesma, a ja sam znao napravljeno, da je majka učila mimo, mislim da niko ne zna, hvala Bogu, ne znam, sa planine sa Jelice, šta znam tu, jedno je planina Jelica blizu, kako je Čenka Šumadinka, njeni su bili ti koji su bili. I onda mi pevamo, i onda Zoran Drepca bio taj milicioner, on se prišunja, skinuo šapku, iza Jele se šunja, pa nešto snima, pa ne znam ja što je radio, špionira u stvari, pa tako vreme je bio. I onda Dragan Merino, brat od Vladice, dođe i izvuče ga pozadio i uvede ga u kući, on se izvinjava. Posle kod mene kući smo pravili te karabaluke s tim četničkim pesmom i što znam. Mada meni je, nisam ovaj, nešto posle sam ušao u politiku, 89. To je bilo više ovako na nešto. To je bilo posle radikal pradeda, radikal deda, pa da ja uđem u narodu i tako to kako to teklo, to je jedna dobra, ali to to me čeka Jovče Petrović na Vuko, ali hvala, Bog da mu dušu prosti. Da se setim njega, mnogo je znao o Petrovcu i Petrovčinu i tako. I radi, ne znam, pre rata su tu bili borbaši, a to je gornjomalci su to, sitne zanatlije, znaš i tako. I tu smo uvijek bili, mene su zvali kao klinca, ono, mada nisu posti zbog čale, to im nisu mere, ali malo radikalče i što je zeli tako. Ti si sad radikal i ne bežiš od toga, evo ovo je sa neke vaše slave, sa kumom, je li tako? To je, da, mada je moj kum u SPS-u, ja mislim, još uvijek, pa sam ga kradom učlanio u radikalu, nisam kradom, otac moj je prvo borac i divan čovjek, moj kum Rade. I Nole treba da mi čuva, ja sam bio kandidat za poslanika 93. Ali nekako da mi čuva kutiju to vreme, svi se plašili Šešelja, što je znamo, ajde da uzmem kuma da mi čuva kutiju, bar ne. I on prihvati. Međutim, ujutru me zove, kaže, ja ne smijem kore čale, kaže, neće se slovi da će kore, ono, rekao, dobro. Ali ja sam ga već učlanio kradom, našto mu lični broj, kako se zove, i tako.
I posle ovaj, i sad sam ga zvao na slavu, to je sad od pre 5-6 dana, valjda, 13. februara, 12. februara, tri jerarha. Sve tri jerarha. Evo još jedne fotografije, to i tako završavamo s fotografijom, ona je najkorpulentnija, ali korpulentan je i ovaj. Da, korpulentan je i nane. Ovo je gospodin sa leve strane. Pa ušao sam u tu Srpsku radikalnu stranku od osnivanja. Tako, u tim sam vodama, mada nisam, jesam nacionalista, to priznajem. Nisam ovaj... Ne da nisam za kraju toga, mi imamo pravo kod Češće da se odlučimo da li smo za... Republikanci ili monarhi? Da, mislim to je da odluči kao narod, znaš, ono, referendum, pa ne znam. Međutim, ovaj, moja majka uvijek bila za kraju. Mada ja, proučavajući istoriju, tako i što volim i čisto ovako i malo sam studirano, Karađorđevići su ipak nama dosta... nisu nam zla narod, ja, to je mnogo ružno i tužno da tako kažem. I krupno bi bilo s moje strane da krenem ko sam ja da sudim o tom. Ali neka kraja Aleksandar nije trebalo da pravi Jugoslaviju, da to mi se ja čisto i da završimo političke strane. Nešto sam drugo teo kome. Kad već ovako, ja sam Petrovčanin i Petrovci su obožavani. Ne, upravo sam ne hteo da te, da tu nekad, da dođemo na, da dođemo na neke stvari, to je bio ovako, jedna kada mala digresija, da je tu polako nekako fokusiramo i vraćamo priču na Petrovac. Ti si između svega ostalog, dakle, član udruženja Petrovčana, to je organizacija formirana pre prilike godinu dve dana. Pa tako, godinu dve dana, tu radimo, Ravac je predsjednik udruženja, ja pa je potpredsjednik, ja sam blagajnik, ponovo bio sam ponovo. Odmah da kažem, udruženje Petrovčana nije ni građanski forum, nije ni Srpska radikalna stranka, ni SPS, ni da ne nabrajam sve. Mi smo se udružili da pomognemo koliko god možemo, ne materno, mi materijalno zavisi kako stoji i ako treba i tu ćemo da provjerimo neku akciju da damo. A hoćemo da Petrovac stvarno liči na grad, jer kome, reka nam deli grad na dva dela. To je lepot. Kad bi Kragujevac to imao, što sam ja pola Kragujevca, na kraju po majici, što znam, oni da imaju ovo što mi imamo, oni bi bili centar sveta. Zato smo mi napravili to. Udruženje Petrovčana, ne da bi to, to nije politička partija. Tu su bile priče da je, ne znam, Julo, ti se sakrili, ne znam, ne. Nije tačno, prvo sam ja radikal, drugo ime iz demokratske stranke. Ime iz demokratske stranke, mislim članovi, a stvarno Petrovčan. Što smo, ovaj, ne znam, neki su se ljutili, nemaju Petrovčko poreklo, ne mogu, ne. Ako si se opredelio, da živiš u Petrovcu. Znači, živiš u Petrovcu, si Petrovčan. Imaš pravo da se učlaniš u udruženje. To je jedna organizacija kao izviđači na kraju, kao o, time da možemo. Mi smo hteli par puta da sarađujemo sa građanskim forumom. Mislim da oni nisu našli, ili nisu našli razumevanje, ili su oni to odmah gledali politički ili kako. Zvali smo evo baš grad Ivančić koji je predsjednik mesne zajednice dolazio kod nas. I znaš šta mi hoćemo? Hoćemo plažu. Ne da hobi, ne da zahtjevamo, nego jednostavno da ih zajednički da uradimo. Eventualno bazen ako možemo plaži. I to ima mesto. To ima. Sad smo neku akciju, zadnji sastanak, ja nisam bio, bio sam bolestan, ali predvednji. Imamo mogućnosti da napravimo plažu u centru Petrovca. Evo ovde kod nas. Baš bi ti bilo blizu. I zbog deca se. To je jedan pokretna rampa. Sve to može. Sa dobrim ljudima, sa dobrim domaćima, na kraju pušti mene. Ja nisam neki domaćin kući. Da se više volimo ovakvu atmosferu, ali da napravimo da bude Petrovčanima dobro. Da deca će, možda će oni dođu sutra da nas prema, ti si Petrovčan, tu ti je kuća, tu, si, tu ćeš da, da živiš. Evo, mi imamo mlavu koja je prljava. Ja idem često na tres, evo i sad, i šta znam, kod mog prijatelja Paja, i njega da spojem na tres, svakog vikenda. Mi bacamo plastiku u mlavu. Plastičnu flašku bacaju, ko će to, to nikakve hemikalije ne mogu da rastvore, na kraju je jedino da zapali. I prljamo mlavu. I šta sve, tu sve može da se izdešava. Ovo, i to apelujem stvarno na Petrovčane. I koji nisu rođeni, ali oni su, ako su se opredeli da žive tu, treba da žive tu, onda neko se uklanio, ne mora dođe do Petrovčana.
ali nemoj da nam... da nas... Ako ne možeš da pomogaš, nemoj da odmažeš. Da nam odmažeš, baš tako. Nisam našao, htio sam neku drugu reč, ali dobro, ružno bi bilo. Mislim tako. Evo, nažalost, vremenom smo sve kraći. Na samom kraju da još malo napravimo neki osvrt na ono što mislim da je ipak onako dugovečnije od mnogih ovih priča. To je i ta neka... i plemenitija na kraju krajeva, ta neka izviđačka organizacija, ti si tu onako vrlo aktivan, kakvi su neki planovi ovako za budućnost, će malo po tom pitanju nešto se aktivira tamo? Sad su izabrali, ja nisam, žao me, evo, kažem, što nisam bio na toj skupštini, kad je izabran Jovče Petrović za starešinu, koji će vjerojatno dogoditi u penziju, kako ja čujem, pukovnik je, jer to je isto neka polovojnička organizacija izviđači, kao ono, i... mislim da će taj uvek izviđačka organizacija bila mnogo stabilna i dobra organizacija. To su tu decu vaspitavamo na neki drugi način, da izbegnemo na kraju drogu, prvo, koji sad evo, ako mogu da molim tu decu da izbogaju to da su člane, ti mali klinici, prvi, drugi dan, treći, da su člane izviđačka organizacija. Mnogo su da im pomogne u životu, i sutra, meni je mnogo pomogao izviđačka organizacija. Zahvaljujući, na primjer, evo kažem opet ja i Goranu, tim ljudima koji su mi pomogli izviđačka organizacija. Tako i to je deca, ja sam vaspitavao mnogi, mnogi generacije. Evo, koji nog sina, gledaj, koki, mama, sad se smijem, kad mi gledam, evo. Ja sam ga vodio sa 6 godina, pa mi niko nije smio da ga pusti, ko ga pustio sam. Ja, bez obzira kakav sam ja, da li nekog labilnog karakterstva volim da popim, ali deca su deca. I trest, i ne samo trest, nego izviđači, to mora da pođemo računa, tu organizaciju treba negovati. To treba negovati takve organizacije. A te, mislim, partijske, to mi matori, da se bavimo. Danas jesmo sutra. Da, danas jesmo sutra, nismo ili šta znam. Ali ta deca mora da žive u tom divnom gradu, kao što je to vrlo. I eto tako. Lep zaključak, ja ti se zahvaljujem što još jednom što si se odazvao, puno sreće tebi lično, izviđačkoj organizaciji i puno još ovako lepih kafanskih bojanskih dana. Uvek, brate, tu sam. Poštovani gledoci, hvala i vama i laka vam noć.